Tu se zidovi sve se sređuje. A da, tu je zamenjena sva stolarija, zamenjeni su prozori. Pravi se jedna velika sala koja će služiti za različite neke naše potrebe. Mogu da se drže predavanja, mogu da stane više ljudi. Kada ovo se menja, bit će velika prostorija, ranije je bila manja, tako? Tako je, bilo je mnogo manje. Da. Reći, nije ni bilo uopšte mogućnosti da se tako nešto... Stolarija promenjena? Stolarija je sad promenjena, jeste. Dobro, to je... To je veliki prostor sad. Pa veliki prostor, da. Za naše uslove to je izvanredna jedna stvar. Jer u centru grada tu možemo da organizujemo i neku vrstu predavanja i bilo šta ono što se tiče i naše crkve, a naravno i... Vi ste bili otvoreni za građanstvo. Tako, tako, da. Uvijek je tako bilo. Recite mi, taj prostor, kada očekujete da... Pa tokom ove godine, Bože zdravlje, očekujemo da će se završiti i da će možda od strane našeg episkopa biti i osvećen ovaj prostor. Nadamo se i planiramo da ćemo tako i započeti u stvari da jednostavno živimo u ovom prostoru sa jednom lepom izložbom ili sa tako nekom... To je ta prva faza. Da. Drugu fazu kada očekujete, pomenuo ste? Pa, druga faza tokom godine, ne znamo sad kako će, da li ćemo nastaviti odmah radove ili zavisno od situacije, kakve situacije, znači što se tiče i ove epidemije i tako, što se tiče mogućnosti da se uopšte nastavi to. Ali tokom ove godine, nadamo se da će se završiti. A ovaj deo napred... To je sve sad promenjeno, to će biti kancelarija ovde. Aha. Tu će biti jedna kuhinjica, jedna manja, kupatilo. Aha. To je sve zidano, novo, pravljeni novi prostor.